Ja sam spoj IT inženjera, teologa i marketara. Osoba koja je istovremeno zaljubljenik u knjige, medije i tehnologiju. Kako? Evo moje priče. Zdravo, ja sam Tatjana Tanasković. Po obrazovanju teolog i IT inženjer, a u svakodnevnom životu marketing menadžer. Uživam u spajanju stvari koje se na prvi pogled čine kao suprotnosti i koristim ih kao alatke za lični razvoj. Oduvek sam želela da promenim svet. A ključni trenutak je bio kada sam shvatila i počela da primenjujem ovu drevnu mudrost. Ako hoćeš da promeniš svet, počni od sebe. Sećam se svojih mladih godina, pripadam generaciji koja je odrastala 90-ih, kada sam silno želela da promenim taj okrutni svet ratova, inflacije, bombardovanja, neizvesnosti i besmisla. Tada nisam shvatala da promena počinje od mene. Jeste li se ikada zapitali kako možete da utičete na svet oko sebe? Moj muž je bio iznenađen kada sam mu rekla da je promena koju želim videti u svetu zapravo promena koju prvo trebam da napravim u sebi. Put duhovnosti kojim sam krenula i reči svetog Serafima Sarovskog, stekni duh mira i hiljade oko tebe će se spasti, su im pokazali da se stvarna promena događa iznutra. Sada želim da podijelim svoje iskustvo, znanje i otkrića sa vama. Da zajedno rastemo, učimo i menjamo svet. Ovaj kanal je mesto gde ću deliti svoje životne priče, savete i praktične lekcije o temama poput zdravlja, ljubavi, prijateljstva, ljudskosti, optimizma i još mnogo toga. Ako ste spremni da krenete sa mnom na ovo uzbudljivo putovanje ličnog razvoja, kliknite na like i subscribe dugme. I da, ne zaboravite da uključite obaveštenje da ne propustite ni jedan video. A u sljedećem videu ćemo se baviti pitanjem šta je zapravo lični razvoj. Koja je vaša definicija ličnog razvoja? Pišite u komentarima. Zajedno možemo napraviti promjenu u sebi i u svetu oko nas. Vidimo se u sljedećem videu.